Predstavnici medija, bili ste svedoci jednog neprimerenog ponašanja komunalne policije, ali to je njihov problem. To su inače te garde koje se prave, te paravojne formacije koje se prave po raznim gradovima Srbije i ovdje ima jedan primerak napredne garde vlasti SNS-ovaca i to je nešto što mora da se promeni što pre. Inače, u Srbiji ima puno problema, ima puno obećanja i ima puno laži. I mi smo danas za Niš spremili jedan mali performans, jednu pokaznu vežbu šta se inače dešavalo ove 4 godine iza nas sa vlastima u vremenu vlasti SNS-a. Evo imamo, ja sam mogu i da pevam, ali neću, nema se pašte. Dakle, ovde je na ovim balonima, imate skup obećanja koje je vlast Aleksandra Vučića i SNS-ovaca dala u posljednje 4 godine. Ovde piše radovi na pruzi Beograd-Budimpešta. Kao što znate, od toga nema ništa. I to je jedno od obećanja. Drugo obećanje je da će on u kampanji biti samo 10 dana. Moguće polarnih 10 dana koji traju 6 meseci. U kampanji je svaki dan i ovo je upozorenje da ako ne bude promenjena ova vlast, svaki dan ćete morati da gledate drugi dnevnih 15 minuta šta je danas radio Aleksandar Vučić. Ovo je najomiljeniji deo programa SNS-ovaca i Aleksandra Vučića, a to je Beograd na vodi. Vi naravno svi želite da što pre se to uradi, da Beograd na vodi postane stvarnost i od toga će biti ovo što odlazi gore. Evo tu i naše Dragane koja je prva na listi za opštinu Medijana. Pa onda imamo da će da se ukine TV pretplata, kao što znate, ona je ukinuta, ali Balo Morgen. Pa onda imamo, evo da beže sam, veća ulaganja u poljoprivredu. Ja, kao što znate, ja sam posebno zainteresovan za taj deo poljoprivrede, na osnovu svih onih laži o subvencijama i o tim stvarima i dokaz lažne politike je da je pre 2 meseca da su subvencije za poljoprivrednike smanjene 3 puta. Znači, bile su 4 puta. Evo imam ispravku. 4 puta, eto toliko o toj istini. Da neće biti partijskog zapošljavanja. To znate da je to tačna stvar i nema potrebe da o tome pričam više. Da nećemo otimati od penzionera, reče Aleksandar Vučić pre 2 godine, kao što znaju penzioneri i svi drugi, ne da je oteto, nego je ukradeno od njih, ali ono što je oteto, to je i prokleto. I to odlazi tamo daleko. Da će biti ubrzano izdavanje građevinskih dozvola. Ovako će brzo da to ide. Da će da se pravi srpski Mercedes u Ikarbusu, pa je sad rekao da će to da uzmu Kinezi. Tako da će to da bude kineski Mercedes koji će da se pravi u Srbiji i tako će i da izgleda. Inače, vi se sećate Niš Ekspresa, pre 40 godina smo se vozili sa Mercedesovim autobusima i nijedan ništa falilo. Jeftini stanovi do kraja 2015. godine. Ja mislim da je 16 sad, a ti jeftini stanovi su ne znam gde, ali u Nišu sigurno nisu. Smanjit ćemo javni dug, reče Vučić pre 4 godine. Javni dug je povećan 10 milijardi evra. 10 milijardi evra za 4 godine. Dug u vreme kada je bila neka ozbiljna vlast, tamo 2003. godine, ukupan javni dug je bio 10 milijardi. Sada je za 4 godine to dignuto na još 10 i sada je 25 milijardi evra. Da Mali neće biti gradonačelnik Beograda, možda je porastao, možda više nije taj Mali, ali u Nišu treba da se promeni gradonačelnik. Da će biti kargo centar u Lađevcima. Evo ga, kargo centar ode, kao što je u životu. Da će Beograd na vodi da zaposli 20.000 radnika. Da je spas za 35 preduzeća u restrukturiranju.
spašeni su, ali na ovaj način. Da će biti napravljena fabrika čipova i da će to da investiraju ovi iz Emirata, Mubadala, ispade da je to Mabudala, a ne Mubadala. Da će doći do privatizacije sportskih društava, naravno znamo da je to pranje para za partijske kadrove druge kategorije. Da će biti otvorena fabrika avio komponenti u Pančevu, otvorena i otišla s ovim balonom, malo Morgan. Da će biti smanjena nezaposlenost, da manje, bila je 26%, a sad je 15%. S tim što je bilo 750.000 i kad je bilo 26%, a i 750.000 je i danas kad je 16%. To znači vaćarenje sa statistikom. Da će da se preispitaju sve sportne privatizacije. Nijedna jedina, naravno, nije preispitana, a stvorene su nove, nesumnjive, nego potpuno krive privatizacije, kao što je recimo Avala film, sećate se pre godinu dana. Da će da se ukinu agencije državne. Naravno da nisu ukinute, naravno da je tamo to još jedan način da se troši narodni novac ni za šta. Da će biti niža cena struje, neću da vam pričam o tome. To je jasno kao dan. Da će biti reklama za Beograd na vodi na CNN-u. Ja nisam video, ne gledam baš taj CNN, ali kažu mi ovi rusofiličari koji gledaju CNN da od toga nema ništa. Opet da nećemo smanjiti penzije. Oni imaju ovu parolu koja glasi ujedinjeni možemo sve. To nije obećanje, dame i gospodo, to je pretnja. Ujedinjeni možemo sve. Možemo još da smanjimo penzije. Možemo još da krademo. Možemo još da dižemo helikoptere gde će da ginu ljudi. Možemo još da se ne štitimo od poplava. Možemo da povećamo broj nezaposlenih ljudi. To znači njihova parola ujedinjeni možemo. Možda pošaljemo komunalnu policiju da prekida političke skupove. Departizacija javnih preduzeća. To verovatno misli da kad stavi nekog ko ima pečenjaru za direktora EPS-a, da je to departizacija. Da se to pečenje se seče, a ne partizuje. Sloboda medija. To vidimo, evo možemo pogledamo okolo. Gde su ovi? Otišli su ovi, su pokisli. Sloboda medija, to je san u Srbiji danas. I samo nekoliko hrabrih ljudi, pre svega novinara, mogu da pokažu da u Srbiji postoji novinarstvo. Imamo još puno obećanja. To što nema ništa da piše, ovde je obećanje da će sada se napravi najmodernija bespilotna nevidljiva letelica. I zato i ne piše ništa. I ja vam garantujem da će to da bude ostvareno. Da će Vučić da napravi najmoderniju nevidljivu letelicu. Bespilotnu, koju niko neće da vidi. Ako neko vidi tu letelicu, nek mi se javi. Ode i to. A ovde možete da ove ostale balone da ponesete kući svoje deci, pre svega, evo, tebi 2, a možemo još da podelimo, ili da napišete svoje omiljeno obećanje, pa da ga pustite kad to bude. Znači, ova kiša je blagorodna. I to što će ja malo da pokislim, to nije važno. Važno da je ovo dobro za poljoprivredu i važno je kao dokaz da će u Nišu da izraste 24. aprila nešto dobro. I ja očekujem vaš doprinos. Svih vas koji mislite da to ima smisla, da 24. izvedete svoje prijatelje, komšije, na jedan veliki dan, to je neki praznik, koliko se sećam, cveti, i da to budu cveti za Niš i za Srbiju. Bravo. Živi bili, dragi moje Nišlije, živeo Niš, živela Srbija. U Nišu nova stranka ide sama. Ja mislim da je to dobro da se i na taj način proverimo. Tu su ljudi koji svojim dosadašnjim životom, svojim kratkim političkim radom, pošto praktično nema ljudi koji to rade dugo, su čisti, jasni, nemaju šta da kriju i mislim da je Nišu potrebna nova energija, novi ljudi za bolji Niš, a među njima je i Dragana. A moramo polje ubacivanje.
Dragana je, ona nije članica nove stranke, ali je prva na našoj listi za Medijanu. Ima još nekoliko ljudi koji nisu članovi po nekim drugim listama. Mislim da je to dobro. Draganu znaju svi. Ona ima, nažalost, problem koji je očigledan, ali to je nije sprečilo da u godinama iza nas je pokazala i energiju, i ideju, i hrabrost, i lepotu, i čuva dete, i ne znam gde je muž, ako nije tu, evo, krije se tamo, znači, šalim se. Znači, Dragana i ja smo drugari jako dugo, tako, pričali smo o raznim stvarima u proteklom periodu i zaključili smo pred ove izbore da je vreme da u Srbiji prvi put u regionu, ne znam za celu Evropu, ali sigurno u celom regionu nikada nijedna osoba sa invaliditetom nije bila kandidat za neku odgovornu funkciju tog nivoa kao što je recimo predsjednica opštine. I mislim da je dobro i to smo se dogovorili da se to predloži, a građanima Niša, pre svega opštine Medijana, je to prilika da ne budemo samo prva zemlja u regionu koja je predložila takvu jednu lepu osobu za predsjednika opštine, nego da i izaberemo tu osobu i da i po tome budemo prvi u Evropi. A ja sad dajem Dragani reč, pošto ona sigurno ima šta da nam kaže. Moja dela govore umesto mene, tako da to je moja satisfakcija. Drago mi je to što je Zoran Živković prepoznao tu energiju u meni, prepoznao celokupan moj rad i drago mi je što mogu da budem deo stranke, deo nove stranke. Tu su jedni mladi ljudi koji su spremni da menjaju na bolje, koji su spremni da se trude i da istraju u ovim teškim vremenima. Sada, jeste teško i bit će još teže ako se ne potrudimo da promenimo na bolje, jel? Tako da sam ja tu i rekla sam da želim da menjam na bolje i menjaću na bolje i daću svoj maksimalni trud i želim da svima nama bude lepše u ovom gradu i lepše u opštini Medijana. A za početak smo oterali komunalnu policiju i kišu. To je samo za početak. Sve je u redu, možemo do ponoći. Vlada će biti šef diplomatije. Od 115 godina. Evo je taj stav. Ako da. Jesi odjavio još? To je moja generacija. Hoću i ja da odjavim grejanja. Kad si odjavio? Kad si odjavio? Što je kiša Ili piši isto kao...